Draže su mi životinje, da. A, ovaj, kad sam se dvoumila između medicine i veterine, to je bila ta ljubav prema životinjama koja je prevagnula da to budu životinje. I šta bi bila preporuka nekim mladima? Ono što je meni zanimljivo, vidimo i ovde danas ima, čini mi se, više devojaka nego muškaraca. Pa ima više, zadnjih godina, da. Da, i pitanja koja smo mi dobili, ovaj, to smo kad smo pričali sa veterinarskim tehničarima u srednjoj poljoprivrednoj, bilo nam je čudno, veći broj pitanja je stigao od devojčica. Znači, negde su, kako se to desilo? To je divno, divno. Mislim, ima više devojaka nego ranijih godina. Mislim, lep je posao i mogu i žene svakako to da iznesu sve to, tako da. Tako. Koja bi bio neki savet, ajde da kažemo, tim mladim ljudima koji se odlučuju sada, da li da se upišu na veterinarski fakultet, šta bi im savjetovali? Da li da krenu tim putem? Zašto i šta ih očekuje? Ako žele da krenu tim putem, treba mnogo da uče. Da uče mnogo, da daju sve od sebe i da nađu svoj put. Prosto veterina je postala jedan više privatni biznis, tako da treba da nađu ono što vole i da krenu to. Dakle, ako vole životinje, možemo da kažemo, to je uslov broj jedan. Yes. Ovaj, i ako su spremni da ozbiljno uče, jeste, i rade. Jeste, to je velika žrtva, mnogo, dosta ima da se uči, mislim, tu nema dileme, tako da i uz taj rad, uz tu ljubav, mislim, garantovan je uspeh.